Lepa reč i uteha kada je čovek u nevolji ili bolestan od neprocenjivog su značaja. To su prepoznali nadležni u kliničkim centrima u Srbiji, pa će tako posle Beograda i Univerzitetsko klinički centar u Nišu dobiti pravoslavne volontere. Njihovo glavno zaduženje biće razgovor sa pacijentima, vreme provedeno u prijatnom razgovoru kraj bolesničke postelje i neki nemedicinski poslovi. Veste da će pacijenti imati na raspolaganju volontere naišla je na pozitivan odjek u javnosti. Super, treba tako nešto. Odlično, bravo. Pa dobro što lepo je to, treba, ima. Mi smo danas, mislim da je zemlja dosta ušla u neku bolesti, dosta, baš posle korone, bombardovanja, nije loše. A to treba i država da i oni imaju svoje ljude koji će da razgovaraju sa pacijentima. Pa to znači mnogo i sa sela dolaze, vidim, jedna je bolesna, dolazi sve. Kako smo saznali, to što u nazivu stoji pravoslavni volonter nije ograničavajući za sve ljude dobre volje, niti ima polnih i rasnih prepreka. Dovoljno je biti human, osjećati potrebu da se pomogne ljudima i imati empatiju. Uvođenje pravoslavnih volontera u kliničke centre će, pretpostavljam, posebno značiti starijim i bolesnim ljudima, s obzirom na to da ka Nišu gravitira oko 2,5 miliona ljudi koji se ovde leče, sigurno da rodbina i prijatelji ne mogu baš svakodnevno im doći u posetu, a od značaja će biti i majkama koje su tu na lečenju zbog bolesne dece i koje često ne mogu da izađu kupe ono što im treba, tako da će i tu volonteri sigurno biti od koristi. Volonteri nisu strogo vezani za radno vreme, niti su uslovi i obaveze strogo definisani. 10 meseci unazad već uspešno u Kliničkom centru Srbije uspešno funkcioniše ovaj projekat i oni su 10 meseci nakon toga seli i videli da je to jako dobra stvar kako za medicinsko osoblje, tako i za same pacijente. Iskustva su jako pozitivna. Podrazumevaće volontiranje ljudi iz naroda u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu. Za volontiranje se već prijavio veliki broj ljudi koji žele da pomažu bolesnima, od psihologa, sveštenika, popadija, pravnika do studenata medicine. A svima je zajedničko samo jedno, veliko srce i dobra volja. Radit će se isključivo nemedicinski poslovi koji će biti fokusirani na psihičku podršku u postoperativnom toku, u razgovoru sa pacijentima. Svi građani koji žele da volontiraju u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu mogu se javiti svom parohijanu ili se informisati preko sajta Dobri Samarijanin.